Jedan od organizatora protesta, Srđan Marković, poručio je da se mora nastaviti bojkot parlamenta, jer građani ne žele saučesnike, već bojkot. Potpisan je sporazum sa narodom i zahvaljujući ljudima na ulicama i tom sporazumu sa narodom desio se bojkot parlamenta. I zahvaljujući bojkotu parlamenta i svima nama na ulicama došlo je do rezultata i samog izveštaja Evropske komisije na osnovu koga je došlo i do promjena u parlamentu i šargarepica za koje hoće da vrate opozicionare nazad u parlament. A mi smo ovde zato što ne želimo ni šargarepice ni šargarepe i samo želimo da pozovemo još jednom na bojkot iz razloga što svako ko uđe u parlament on će biti isti i saučesnik. Profesorka Univerziteta u Nišu, Tamara Milenković-Kerković, pozvala je sve žene da ako vlast raspiše nelegitimne izbore, izađu na trgove i uđu u institucije i kažu vlastima da je dosta bilo. Trgovi su danas parlamenti i na trgove moramo da izlazimo, kao nekada u antičkoj Grčkoj. Trg je mesto sa koga ovoj nelegitimnoj vlasti treba da se kaže da treba da ide i da ispuni zahteve protesta i da omogući oslobađanje medija i fer i regularne izbore. Ako oni zaista misle da će još jedne izbore održati onako kako sam ih videla u Lučanima gde su glasali džipovima i prisiljavali ljude, to vam, gospodo, neće proći. Odbornik Skupštine Stari grad Uroš Marković, koji je cenzurisan tokom davanja izjave na bazenu Milan Gale Muškatirović, rekao je da ne sme da se odustane od zahteva da se oslobodi mediji i unormali politički život. Ja neću da ćutim ni onda kada me cenzurišu, ni onda kada mi zabranjuju da govorim ono što mislim. Neću da ćutim. I kada to malo prostora koje dobijemo da kažemo nešto, kada mi to budu oduzeli, pa uzet ću megafon u ruke, ići ću ulicama zajedno sa vama i govorit ćemo istinu. Onu istinu koju oni najviše mrze, koju se najviše plaše. Organizatorka protesta Jelena Anasonović je rekla da su u Srbiji na delu pritisci, napadi i teror nad političkim protivnicima, teror nad slobodom mišljenja i slobodom građana. Sa protesta je poručeno da slobodomisleći ljudi moraju da se ohrabre, da se pridruže protestima i da pokažu da se ne plaše.